Nedavno kada smo razgovarali, gospodine Stojanoviću, istakli ste da ste u januaru i februaru nadmašili plan, mesečni plan proizvodnje, da ste već tada bili negde, ako se ne varam, skoro na polovini. Opet ste radili i u ovom delu marta, ali evo, energije na dar, ako tako mogu da kažem uslovno, veliki dotok u akumulaciji zavoj, ali samo se podsjetimo kako je bilo kada je reč o proizvodnji, vi ste radili i sada, kažem, ali u skladu sa uslovima koje je diktiralo, da kažem, uslovno nevreme i nabujale reke na našem području. Tako je, po pitanju dotoka i hidrologije možemo da kažemo hvala Bogu, pa je tako, daleko bolje nego prošle godine u ovom periodu. Mi smo prilikom prethodnog razgovora rekli da smo ispunili taj određeni deo plana, s obzirom na taj dotok koji je trenutno aktualan i s obzirom na angažovanje koje imamo unazad 2 do 3 sedmice, mi smo to daleko prevazišli, tako da smo već skoro na ispunjenju od 2/3 godišnjeg plana koji je iznosio 66 miliona kWh kao i prošle godine. Dakle, mi smo prošle godine plan ispunili krajem decembra, a ove godine, ukoliko se ovakav trend nastavi, najverovatnije u narednih mesec dana da ćemo plan prvobitni godišnji od tih 66 miliona da dostignemo. Naravno, sve to u skladu sa okolnostima koje se trenutno nalaze i koje su trenutno aktuelne na slivu i Visočice i Nišave. Mi redovno pratimo dotok Nišave kako u pogledu jerme na profilu Trskih Odorovaca, tako i u pogledu Ginske ili tog dela Nišave kroz Dimitrovgrad, tako da imamo u svakom trenutku situaciju poznatu na profilu Golemog mosta u Pirotu. Znamo protoke i znamo trendove kakvi će biti u narednom periodu, što nam je jako bitno za planiranje proizvodnje. Ja sam nedavno na štabu za vanredne situacije objasnio kolegama koji se tima bave, kao i gospodinu Sretenu Savu, zašto smo imali potrebe u određenim trenucima da radimo i dokumentovao da hidroelektrana Pirot u periodima najvećih protoka Nišave kod Golemog mosta, dakle nizvodno od našeg ispusta, nismo radili. Dakle, kada je bilo onaj dotok preko 100 cm, kada je bio vodostaj Nišave preko 100 cm, hidroelektrana Pirot nije radila. Mi smo tada obavestili našu dispečarsku službu, objasnili smo im zašto ne možemo da radimo, dakle mi tehničke mogućnosti imamo, imali smo dobar dotok, ali nismo želeli da radimo da ne bismo doveli u opasnost objekte nizvodno od našeg ispusta u Nišavu i čitava naselja, recimo kod restorana Galija, jer je postojala opasnost od izlivanja reke Bistrice i Kosturske reke, s obzirom da na visok vodostaj u Nišavi nisu imale te vode gde da se uliju. Iz tog razloga smo reagovali ka našim dispečerima i uz njihovo razumevanje mi nismo angažovani u tom periodu, iako je postojao veliki zahtev za radom i angažovanjem svih kapaciteta, pogotovo uzevši u obzir onaj problem koji je tada bio aktualan, ako se sećate, sa kašnjenjem satova i sa, što je bila posledica prevelikog preuzimanja električne energije sa teritorije Kosova. Deo Elektroprivrede Srbije je to morao da nadoknadi jer smo mi funkcionišemo u sklopu Evropske energetske zajednice, tamo od negde 2007. godine, i zbog toga su morali da budu angažovani kapaciteti. Elem, između ta dva zahteva, da ne plavimo naše objekte, naše njive i da ne stvaramo problem našem stanovništvu u pogledu velikih voda, da ga ne, što se kaže, ne dolevamo i mi, sa ove naše strane, sa te jedne strane je bio taj zahtev, a sa druge strane zahtev da moramo da radimo zbog očuvanja elektroenergetskog sistema Srbije, mi smo morali da balansiramo i ja smatram da smo to uspešno i opet kažem u saradnji sa štabom za vanredne situacije i sa gospodinom Savom izneli smo taj problem. Što je zapravo jedna potpuno normalna situacija i tako se reaguje u takvim okolnostima. E sad da se vratimo, dakle, naravno, oni možda neupućeniji, kad kažemo da je veliki dotok vode u akumulaciju zavoj, kažu je to se može napraviti neko zlo, ne daj Bože, međutim, nije tako.
uprkos velikom dotoku vode, vas to verujem da raduje, tu je energija. Evo da kažemo kako je bilo ovih dana kada je bilo i dosta padavina i otapao se snijeg. Akumulacija Zavoj, jedna od pet namena akumulacija Zavoj je upravo sprečavanje velikih voda, naročito nizvodno od profila našeg na Zavoju. U ovakvim trenucima se upravo pokazuje opravdanost postojanja ovakvih akumulacija i mogućnosti regulisanja voda. Mi za postojanja akumulacije možemo da regulišemo vode i upravo na ovaj način kakav sam i napomenuo, a vidite šta se dešava na profilima kao što je Aleksinac, malo i uzvodno od Aleksinca, pa i kod Leskovca, dakle na Južnoj Moravi. Ukoliko ne bismo imali akumulaciju koju mi ovde imamo i da zaustavimo te velike vode koje su u jednom trenutku iznosile i 80 kubika u sekundi pa i preko toga, sigurno da bi posledice po navedene lokacije, malo pre koje sam rekao, bilo daleko veće, a naravno i na lokacije koje su tik uz nas, koje su u slivu Visočice, da krenemo redom od Brane, Zavoj pa naniže, znači i Temska i Staničenje i Bela Palanka, bili bi sigurno ugroženije. Opet kažem, to dokazuje opravdanost postojanja ovakvih akumulacija. Mi smo prethodnog utorka, dakle 13. na 14. mart, imali dotok od pomenutih 80 kubika u sekundi. Dakle, nama je za tih 24 sata otprilike došlo oko 6 miliona metara kubnih vode. To je zaista velika količina vode, nije najveća na ovom slivu. Mi smo negde 2010. godine, i to avgusta meseca, imali i veći dotok i na višoj koti od ove koje je sada, tako da zaista nema razlog za bilo kakvim strahom. Regulišemo vode i kontrolišemo ono što možemo sa njima da uradimo, tako da nema zaista nikakve bojazni ni po stanovništvo, ni po ovu lokaciju kompletno. Da se ovako slikovito izrazimo, dakle, voda je u stubu metar i po ovoga puta nadolazila za 24 sata. Tako je, to je skoro rekord, da kažem, zato što je skoro, tada 2010. godine bilo i malo više, ali ovo zaista je jedno ozbiljan dotok. Mi smo, znači, za nedelju dana imamo povećanje kote akumulacije koji je bio negde 605, sada je 610, znači nekih 5 metara je nadošla akumulacija. Tako da mi nemamo ingerenciju nad plovnim objektima koji se nalaze na Zavojskom jezeru, ali eto, ja apelujem na sve one koji imaju plovne objekte na akumulaciji Zavoj da ih dobro obezbede, da ih privežu kako ne bi dolazili i matica ih ne bi vukla do same brane i kako ne bi stvarali problem, odnosno i oni sami se oštetili, a i stvarali problem našim objektima. Inače, da pojasnimo samo i to, naravno sve to pravljeno u skladu sa planovima, struka i nauka je to radila, maksimalna kvota 615,90. Tako. Čak i tada kada bi se napunilo jezero i kada bi opet bile velike vode, opasnosti ne bi bilo. Opasnosti nema, zato što i po vodnoj dozvoli mi preko kote 615 imamo i određeni deo takozvanog poplavnog talasa za sprečavanje skoro 5,5 miliona kubnih metara vode. Dakle, kada bi ta voda došla i na toj koti, mi bismo mogli da je obuzdamo, tako da nema nikakve opasnosti.